hoće lako pitat ko vranac. Pada crni sneg. Pada. Joj, kad bude zavrjao. Šta je, bebica, si ti neki špijun, ne kapiram. Pa jesi, da, zaboravila sam da se sviđa Marija Kulić. Užas, užas. Oci ti je rođendan, ponašaj se. Sad će spremit Marija. Spremit će za tuču s Milkom. Milko počela ko pita, ko vranac. Već sam samo, ponašaj se otcu ti je rođena. Ti se ponašaj, otcu ti nije dobro kada čuo za trudnoću. Oba dvije imate situaciju sa očevima. A postat ćeš i ti tata. Milka, vidimo se, dobra budi. Ajde što ne se obrati. Ajde što ne, ja sam trudna. Ne smiješ ti više pušiti. Daj. Dok se ne ustavim, ne. Ne, ne, gdje su ti cigare, vrati? Ovo ti je zadnja. Što ću spaviti. Dok ne ustanovimo da nisi trudna, nema cigara.